Nina, u životu i sportu je postalo takvo vreme da ne zna čovek ponekada da li da se raduje ili da tuguje. Mi smo sad u nekom iščekivanju. Ovo je bila pobjeda za čast, za ugled, za obraz. Jeste da smo neke utakmice, to smo razgovarali sad i sa Miljanom i sa Danielom, gubili, ja bih rekao, na neke serijske greške, ali ajmo najpre od ove utakmice. Pa tako je, pomešana su osjećanja. Ne znate, naravno, svaka pobjeda je slatka, svaka pobjeda nešto donosi i ja se nadam da će ova pobjeda da nam donese taj opstanak u ligi. Mi još uvek ništa ne znamo, bitno je da smo mi ovde završili posao, nebitno je kako će sutra Slovan da odradi utakmicu sa ORK Beogradom, čak i da pobedi. Znate i sami šta se sve izdešavalo, sve znamo, i oni su za sutra zakazali, oni su čekali da mi prvo zakažemo utakmicu, pa tek onda za sutra dan, ali to je nebitno. Nama sad ostaje eto da se nadamo da će možda ispasti tri ekipe. Drago mi je zbog devojaka što smo se i od domaće publike oprostili na najbolji mogući način ovom pobedom. Iskreno da smo ovako nekako... I pored toga što i ovo utakmice ima neki svoj značaj, da smo još neke utakmice ovako srčano i borbeno odigrali, ne kažem da se nisu borili, ali da smo imali više sreće, opet ste vidjeli promašaj penali nekih zicera, ali o tom potom idemo dalje. U iščekivanju se, ja se nadam, najboljem, ako ne, idemo dalje. Glavu gore, igraće se rukomet i dalje. Tako je.